bi trebalo da bude protočna voda. Međutim, to ide sporo i osjeća se baš jak smrad. To je to što ide krako od Bistrice. Tu. A kanalizacija je od tuda ispod puta. Treba da prođe ovde i da izađe ovde. Međutim, izgradnjom ovog alternativnog puta zatvorena je ta kanalizacija na cevi. Sada se sva kanalizacija polako vraća ljudima u kući. Pozvali su policiju, ali policija tu ništa ne može, jer to nije njihova nadležnost. Čeka se inženjer Aftar. Došli smo da snimimo radove, a evo snimili smo nešto drugo.